Ja sam Dobrivoje Simić iz Beograda, autoelektričar, 55. sam godište, znači imam 64 godine, momentalno bez zaposlenja, romske sam nacionalnosti. Pa celog života je postojala ta diskriminacija. Od nas 13, koji smo radili električara u vlasti, jedan je morao da se otpusti kao, eto, to se smatralo oko 10%. Ja sam dobio otkaz, jedini, nisam otišao nikad u vlastu, ja sam takav čovjek, ako oni mene neće, neću ni ja njih. Međutim, od kad su napravili ovu kuću, ja više prilaz za garažu nisam imao. Žalio sam se svima i svakome. Dolazili su, stavljali su one trake kao za zabranu gradnje. Međutim, to je sve bilo fingirano, nije bilo ozbiljno. Primljene su još dve žene Romkinje i stalno su dolazili. Ja, ove tvoje nikako ne rade, ove tvoje ovakve su, onakve su. I na kraju te dve dobiju otkaz i posle mesec dana dobijem i ja. Posle niste našli posao? Ja sam radila sam u vrtiću 3 godine, dobila sam otkaz jer sam se razbolela. Kad su glasanja, oni obećavaju svašta nešto, pa paketići su smešni, da bude unutra neki šećer, zejtin, nemam pojma. Nešto što će da se potroši u narednih 3 dana. Kad si muzičar i Rom, onda tu nema razloga, tu se ne dele ljudi na crne, bele, žute, zelene, tu se svira, rezultati kažu da Romi imaju uspeh u tome, generalno. Šta znam, mislim, teško je svima, teško je Srbima, pa je onda još malo teže Romima u Srbiji. Mislim, meni je to potpuno razumljivo. Nas je dvojica Roma, Uroš je Srbin, Ježina je, šta je, pola Hrvat, pola Srbin. Slobodan Anđelkovski, Sloba Makedonac, čuveni. Deca u školu, zato što svi zaslužuju da idu u školu i da imaju to neko osnovno obrazovanje, makar toliko. Ja, ona je dedina tolerant. I odrastao sam sa njima, čak sam i bežao od kuće kod klinac, anegdota, imam stotinu, da sam pobegao kod Roma, da jedan, tako dalje, i do današnjeg dana, tako ću i da umrem sa njima.